Kao što me znate već, ja sam samostalna poslanica, profesor dr. Nada Kostić, osnivač i predsednik Udruženja za demokratiju Davidović Grol, koja je zapravo u svom, već 5 godina to udruženje postoji i mi smo prosveti kao veoma značajnoj oblasti života i upravo tih reformi i donošenja zakona koji nisu bili dobri, jer je vreme to pokazalo da godinama naša deca ne idu u školu, da se godinama štrajkuje i đaci i profesori, da naše opšte obrazovanje pre svega trpi, koje je bilo na visokom nivou u svetu, danas je palo, da nauka trpi koja je bila negde u topu gore, da pada sve niže, i da jednostavno, očigledno, sa svim promenama i zakonima koji se donose, nismo postigli ništa dobro. Ja bih krenula od toga da kad govorimo o prosveti, kao što sam sve ovo vreme govorila, ali pošto su mediji zatvoreni za mene, nisam imala prilike da to preko najvećeg elektronskog medija televizije obrazložim detaljno, se odnose upravo na ono što godinama trpimo. Naime, ja sam prošla tu školu, još u moje vreme nekako smo sticali to osnovno obrazovanje, jer mislim da je ono jako važno i da bez njega dalje deca u životu šta god radili i čime god se bavila ne mogu. Ono je zapostavljeno. Pošla bih od istorije. Istorija koju smo učili nije bila istina. Drugo, istorija je bila suviše skučena i nedovoljno široka da bi spoznali istoriju pre svega Srbije, od cara duševne i srednjevekovne Srbije, znači istoriju u kojom bi svaka nacija mogla da se pohvali i podiči, pa naša deca to danas ne znaju, a onda istoriju naročito vezanu za revoluciju u toku Drugog svetskog rata. U ovom trenutku moram da kažem da me je prijatno iznenadilo da je predsednik, gospodin Vučić, rekao sada na ovom skupu u Preljinama da prvi put posle 75 godina, i to je istina, prvi put posle 75 godina se pominje i otvara istina. To je zapravo bila simbolika našeg šumadijskog srpskog kraja, Gornje Milanovačkog i Rudničkog, i vratila nas je u ono vreme, zahvaljujući ekscelenciji gospodinu Skotu, da se tamo podigne na neki način vrsta spomenika istorijskom Drugog svetskog rata i sazna istina. To je istovremeno i most Srbije sa celim svetom, most Srbije sa Amerikom, kako je on to rekao, izmirenje i sa Englezima i Francuzima i svim našim večitim istorijskim saveznicima. Znači, kroz dva rata, u prvom velikom ratu, takozvanom svetskom ratu, Srbi su bili zapravo najveći pobednik, jer je najviše iskrvarilo srpske mladosti, onih najboljih mladića, i zaustavilo zapravo sve te nemačke, odnosno austro-ugarske prvenstveno trupe, i zapravo pomoglo saveznicima da pobede. Svi smo imali u našim porodicama slučajeve da su prošli taj Solunski front, neki su poginuli, neki su ranjeni, kao brat moga dede koji je ranjen u kičmu, nažalost, i ostao nepokretan za ceo život. Advokat koji je posle završio u Francuskoj, oženio se francuskinjom, tako da je moja tetka polufrancuskinja, koji je zapravo bio žrtva, i kada sam ja bila na Zitinliku, mene je to jako dotaklo, oni grobovi i oni krstovi, nepregledni, i stihovi Vojislava Ilića Mlađeg. U Drugom svetskom ratu ono što je bitno bilo za Preljine je upravo to da se prvi put otvoreno kaže da je pokret otpora zapravo u Srbiji, koji je počeo borbu protiv fašizma, znači antifašistički pokret otpora Srba, započeo zapravo
general Draža Mihajlović sa oficirima Kraljevske vojske. Tu je bilo najmladića, naravno posle i drugih što se tiče Srbije, a i svih Srba širom Jugoslavije koji su živeli u zemljama koje su bile pod Austro-Ugarskom, koji su bili ugroženi od Ustaša, znači upravo onih koji su bili na drugoj strani od naše, koji nisu bili na savezničkoj strani, i da su Srbi mnogo učinili i da su svi ti, zato poznato je u Americi, avijatičari spašeni zahvaljujući Srbima kada je bila ta invazija, odnosno taj njihov napad na Nemce i kada su oni morali iz padobranima da se, što kažu, oslobađaju tih aviona i padaju, i gde su pali u tom kraju i šta su i kako Srbi njih lečili, pomagali i tome slično. Kao što saveznici treba i da rade. Znači, mi ovim priznajemo i pominjemo da nije izdaja i nije fašista bio general Draža Mihajlović i njegovi sledbenici, i da se zapravo kasnije kroz buđenje takođe i partizanskog pokreta, naročito u zemljama van same Srbije, gde žive Srbi, u borbi protiv Ustaša, odnosno odbrane od Ustaša, najviše iz tog kontingenta zapravo stvorio partizanski pokret. A onda mi kao Srbi sa našim manjkavostima i očigledno nekom mentalitetnom greškom smo udarili Srbina Srbina, brat na brata, komšija na komšiju. I završilo se kako se završilo, vrlo loše. A onda se ta istorija stavila pod tepih i generacije nisu znale šta je istina. E sada hoću da kažem da istorija prvo mora da bude šira od najstarije istorije, znači pre 1000, 2000, 3000 godina. Ja putujem i obilazim sva ta mesta, sad su to samo iskopine, i priče o tim nestalim civilizacijama, i da se mora istina reći o ovom stogodišnjem unazad periodu, ko je bio ko i šta je zapravo bilo. Stradali su, nažalost, i jedni i drugi. Ja sam za politiku mosta. Ja želim da prelazim mostove. Ne želim da kopam rovove. Ne želim da vodim borbe. I mislim da u našoj budućnosti, ako Srbija misli da se izvuče iz ove provalije, moramo napraviti most i ne smemo više udarati jedan na drugoga. Sada je to već postalo psihološko jedno društveno pitanje loših međuljudskih odnosa, gde i mi ovde, na svakom koraku i oko nas, među prijateljima, jedni na druge udaramo, na poslu. Znači, ono što je služba, što nije prijateljstvo, i tu jedni na drugi udaramo. Mi samo time sebe uništavamo i spuštamo sve više i više. Sa tim jedno mora da se prestane i stavi tačka. A tačka se stavlja za nove generacije time što će zapravo programi, kada je u pitanju istorija, a to se odnosi na pitanje književnosti. Ja se trenutno nalazim, izdala sam 5 knjiga u poetskim krugovima, to sam pomenula i prošli put, i zapravo vidim da kada je umetnost u pitanju, kada je u pitanju slikarstvo, kada je u pitanju poezija, naši najveći pesnici, kao što su bili Dučić, Rakić, Šantić, Laza Kostić i tako dalje, da ne pominjem sve, a opet znam nekoga moram zaboraviti, se nisu pominjali u našim programima i nisu se pominjali još ni kasnije. Znači, sve ove generacije su izrasle zapravo oštećene. One su se na kraju okrenule tehnologiji, internetu, kompjuterima, i time je sve bilo završeno. Naravno da bez te tehnologije se ne može, ali kritički se mora uzeti u obzir koliko nam ona pomaže i gde nas ona odvlači od pravih stvari. A prave stvari su u nama.
prave stvari su istini, prave stvari su u toj istoriji, u tim programima istorije književnosti, prave stvari su u pesmama naših najvećih pesnika. Jer oni su bili, njih niko u posleratnom periodu nije nadmašio. A ta deca ne znaju za njih, ta deca to ne čitaju. Mnogi su završili te srednje stručne škole, a da ništa nisu pročitali, a da nikakvo opšte obrazovanje nisu stekli. To su dve oblasti uz umetnost, gde je trebalo mnogo više učiti i o slikarstvu i o vajarstvu i o svim oblicima umetnosti. Mislim da su to neke polazne, bazne tačke koje moraju da uđu u naše programe. A gde smo mi? Mi smo došli dotle da nama istoriju pišu Albanci, da nama knjige štampaju Hrvati i da se, naravno, naše knjige štampaju Nemci, naši večiti neprijatelji. Mi moramo, kao što sam rekla i za ovaj slučaj istine, napraviti most sa Zapadom, sa Evropom, ako hoćemo da usvojimo evropske standarde, ako hoćemo da uredimo ovu zemlju, ako hoćemo pravi parlamentarizam, ako hoćemo pravi izborni zakon da biramo ljude, a ne da ih izvlačimo iz džaka, naravno stranke da uredimo da budu stranke, nema nigde 130 stranaka, jasno je da to po svim, kad bi proverili sada, potpisujem, te stranke nisu stranke, one služe DB-u ili već određenim strukturama da se podešavaju izbori po potrebi. Znači, sve to treba izbrisati. Treba iz početka stvoriti prave stranke. Ja imam, moj cilj su demokratski principi. Znači, mene ne interesuje da li je od jedne demokratske stranke nastalo 10 i sad kako se one zovu. Demokratski principi su demokratski principi. Znači, ja sam demokrata isto kao i svako drugi. I želim da svi demokrati koji zaista poštuju demokratske principe, a ne samo svoje lične interese i novac kao glavni etalon našega života, nažalost danas, budu jedno. I to kao jedno da se izbori za promenu svih zakona, pa samim tim i uslova za izbore, i bude prisutno u ovoj skupštini. Znači, ne napolju kao što sad govorim, nego unutra. Danas bude dovoljno. Ono što je bitno vezano za prosvetu, što bih ja rekla, mi moramo praviti naše programe, mi moramo štampati naše udžbenike, mi moramo tu nešto promeniti. Moram reći još jednu stvar. Ja sam da bude obavezno i građansko vaspitanje. Ono je neophodno. Ali da bude obavezna i veronauka. Ne fakultativno, izborno. Zašto veronauka? Vi pod veronaukom posmatrate one priče i tako dalje. Nama je bitno, veronauka je zapravo deo filozofije, religija je deo filozofije. Znači, ono što treba da se uči pod tim, to su sve religije. Znači, ta deca treba da znaju nešto o svakoj religiji. Jer svaka je karakteristična na svoj način. I to je jedna vrsta mosta među nama. Nećemo mi da se borimo jedni protiv drugih zato što postoji jedan Bog. Ako imamo veru, vera je bitna. A ta vera postoji u svakoj od tih religija. Pa i hrišćanstvo je podeljeno na više delova. I to ta deca treba da znaju, to ta deca treba da uče. Znači, i šta još, naravno, zdravstveno vaspitanje, jer smo dosta otišli unazad, evo sad smo izbeglice, migranti, sve se to pomešalo, mi smo u jednom potpunom haosu mešanja i moral je otišao dole. Ako hoćemo moral, a moral i sistem vrednosti su, pored slobode, naravno, i demokratskih principa, najvažniji, da bi se jedna zemlja i jedna nacija održala, koja počiva na mladima, onda mi moramo imati to zdravstveno i seksualno vaspitanje. Jer su nam deca, vidim kroz te mreže internet, donela mnogo zla, mnogo devijacija,
mnogo pogrešnih shvatanja, mnogo pogrešnih odnosa. Ljubav je nestala. Mi smo je proterali. Ljudi su ljubav zamenili mržnjom. E, protiv toga se ja borim i u mojim pesmama. Ono što pišem, to su glavne teme. Ja obuhvatam ove teme svojom poezijom. Kroz poeziju ja izražavam i svoje društvene i političke stavove. Ono što dalje želim da pomenem, to je činjenica da aktuelni ministar Šarčević je do sada imao jako mnogo incidentnih situacija, jako mnogo izlazaka mladih na ulicu. Znači da je napravio jako mnogo grešaka. Kad negde u svetu neko napravi toliko grešaka, on mora da se zameni drugim ministrom, da ne kažem, logično bi bilo da da ostavku ili da ta vlada i taj premijer zatraže od njega ostavku. Mi, to je pravi put koji mi jedino možemo da izađemo. Zašto? Da vratimo sebe kao ljude, da ne budemo ovo što smo sada. Što se tiče Bolonjske deklaracije, ja kao profesor univerziteta, medicinskog fakulteta, imam iskustvo i znam kroz što smo prošli. Muke smo imali da tu Bolonjsku deklaraciju uklopimo u neke naše programe, odnosno nas na medicini da uklopimo nju. Jednostavno, mnoge napredne, uređene evropske zemlje, čak i one koje su u Evropskoj uniji, nisu prihvatile Bolonjsku deklaraciju. Najveća je greška što smo mi prihvatili. I šta smo stvorili? Opet dno dna. Stvorili smo ljude koji kao dopisni kurs preko interneta završavaju ili kupuju taj papir zvani diploma i koji zapravo godinu po godinu stiču neka zvanja koja ne znaš da li su zapravo zvanja diplomiranog, recimo, ekonomiste ili diplomiranog ovog ili onog. I kada je on postao postdiplomac, kada je on u stvari magistar, kada je on doktor nauka, kada je on uradio ono nad i ide dalje u svojoj karijeri. E, to je vezano i za nauku, zato nema nauke. E, to je vezano i za dualno obrazovanje. Veliki sam protivnik kako Bolonjske deklaracije, tako i dualnog obrazovanja. Dualno obrazovanje upravo je još jedna greška koju bismo napravili, pored svih ovih grešaka unazad. Znači, mi ćemo zapravo pretvoriti, uništiti ovo opšte obrazovanje o kome sam pričala, a pretvoriti ljude u zanatlije. Naravno da su nam zanati potrebni, zanatske škole su potrebne. Srednje stručne škole su potrebne, ali onda ti ljudi sa srednjom školom kreću da rade. A onaj ko hoće da nastavi i da dobije diplomu nekog fakulteta i da ide još i više, on to mora na vreme da zna. Da li će ići u gimnaziju koja daje to opšte obrazovanje ili će ići u srednju školu. Ali u toj srednjoj školi znam ljude koji kažu da nisu ništa čitali, a pišu pesme. Da nisu ništa učili. Znači, srpski jezik i književnost moraju da budu zastupljeni. I istorija mora da bude zastupljena. Geografija takođe. Oni moraju da imaju osnovna znanja obrazovanja. Oni moraju da imaju svest o svetu oko sebe. Jer i oni su deo ove populacije koja će sutra odlučiti da li će nam biti ovaj ili onaj i da li treba raditi ovako ili onako. Znači, i tu treba programe izmeniti. Najzad da se dotaknemo ovoga što su mi pisala deca i studenti koji znaju da sam ja uvek bila uz njih i da sam i kad sam bila ministar zdravlja posle Bojića jednostavno po principu uvek svoja, kako se zove jedna moja zbirka pesama koju ću sutra preksutra predstaviti na promociji, upravo zapravo, kako da kažem, ta deca su shvatila ko ih razume, ko ih podržava i ko će za njih učiniti dobro. Naravno da su neki bili lenji, ali razmislite, neki su možda zbog bolesti imali prekid, zbog nekih drugih razloga imali prekid u svom
tom školovanju. Ali oni su došli do kraja, oni su postali apsolventi po tom starom principu. Kako sada da mi njih sve izbrišemo gumicom? Pa to bi bio greh. Mi moramo da imamo u vidu i za to i za sve drugo. I kad određujemo nekome penziju i kad određujemo to obavezno osiguranje socijalno, mi koji smo do sada radili, ulagali i svi oni naši doprinosi, koliki su bili, toliko treba sada nam se vrati. Nekada je 70% plate bila penzija. Ja ću se zalagati da i sada 70% plata onih koji su radili, u zavisnosti od onoga šta su radili, bude penzija. Znači, sve to moramo što je bilo do sada ispoštovati. Kao i restituciju. Ja očekujem od predsjednika da sledeći korak posle Pranjana bude zapravo završetak restitucije. Jer najveći ljud, jedno od najvećih ljudskih prava, osim naravno prava na život i na zdravlje, jeste privatna svojina. 1835. u Sretenskom ustavu stoji pravo privatne svojine kao sveto pravo. Znači, vrlo je jednostavno. Naši predmeti su obrađeni. Za sve obrađene predmete samo treba promeniti u zakonu način vraćanja kada u pitanju obeštećenje. A način vraćanja treba da bude pravda. Što znači? Da se izveštači vrednost, da se revalorizuje vrednost onoga što smo dokazali kao naslednici ostavinskim postupkom da je naše i naši preci bili vlasnici i da se jednostavno to odmah u celini, ne na rate za 10 godina, jer nas više možda neće biti za 10 godina, da u punoj vrednosti. I to imamo vremena, bilo je rečeno 10% do kraja godine, pa je odložen zakon, znači ni to neće biti. E sad, taj odložen zakon da se promeni, odnosno da se poništi i da se ovaj način obeštećenja dovede na jednu pravu meru. Kada se ovo lepo izrevalorizuje, izračuna koliko je to u novcu, pazite, ne obveznice, čemu papiri pa ih mi prodajemo, ne. To nikuda ne vodi. U novcu država ima toliko novca. Ako ima novca za ovo, za ono, tri puta da stavlja kocke, tri puta da stavlja ploče, pa da one budu loše urađene i da baca pare na koje kakve stvari koje propadaju i koje se više puta rade, pa onda više puta provizije i sve mi to znamo, ima dovoljno novca, nas nema mnogo, koji smo nekima već vraćeno, da nam se to što pre vrati. Pa ako čak i nema dovoljno para, neka umanji za 20% tu ukupnu vrednost, ali neka nam u novcu da odjedanput to u celini u toku najkasnije sledeće godine. I zato smatram da ovo nisu lenjivci i smatram da je pravda u ovom trenutku da se njima dozvoli da oni završe svoje fakultete, da im se možda da neki razuman rok sada, od sada pa nadalje, da završe svoje fakultete. Ja neću glasati za ovu tačku dnevnog reda po kojoj se njima to sve oduzima. I mislim da je njihova pobuna potpuno na mestu i mislim da svi koji zaista mislimo svojom glavom, koji smo pošteni ljudi i koji se borimo za pravdu, upravo treba to da ispoštujemo. Kao što nismo ispoštovali, ali još nije kasno i nikad nije kasno. Ja kažem, možeš sa 50 godina završiti fakultet. Što? Još ćeš raditi ono što voliš. Ljudi su završavali drugi fakultet sa 50 godina. Neko završava i prvi sa 50 godina. I radi i smatra se velikim stručnjakom u svojoj oblasti. Dozvolimo ljudima prava. Dajmo im prava, ne uskraćujemo samo prava ljudima. To je ono za što se Udruženje za demokratiju Davidović Grol bori. I ja sam time, ja mislim, pokrila koliko mnogo više može da se priča i mnogo više ideja koje sam ja sad iznela i rešenja i načina
šta treba uraditi, može da se uradi ako dođe pravi ministar i ako mi imamo zaista vladu stručnjaka. Opet ponavljam, ja zagovaram ekspertsku vladu stručnjaka i ljudi koji će znati uz savjetnike koji će im davati ove smernice o kojima ja pričam. Mene ne interesuje mesto ministra lično, ali drugi ljudi da budu kao ja ili slični meni, da sprovedu to sve u delo, ja ću rado biti savjetnik i naći se tu da pomognem. Moja zemlja u pitanju, moj narod je u pitanju. Neću da ljudi budu ono što su postali danas. Hvala vam lepo.